Družila sam se i radila. Neće za seljaka. I dolazile su sve moje kolege još kad sam pevala na Pirani. Sa Šabanom sam bila jako, jako prisna i dobra. I, i bilo mi je drago da sve te kolege, da ne nabrajem sad, od Šerifa, Verice, ma se sire. A dođu svi oni, izvinite, a dođu na Piranu ti pevaš? Do, ja njima pevam, da. Nisi bila tata, nisi imala pesmu, ništa. Ne. A oni svi vjerojatno kažu, bravo, mala, uš, to pevaš, ovo, onak. Ti pomogao neko, neko rekao, ja ću da ti... Ne, nema potrebe to, zato što sam ja, bivalo je da mi kažu, dođi kao donesi novac i ja ću ti, neću nikog da imenuju. Pa imenuj pa što? Pa ne želim. Pa daj mi portale da imam da budem viralan. Pa ne želim, mislim, što bi pričala na tu temu. Ko ti rekao to? Ali, eto, kad je Bog odlučio, ja sam snimila svoj prvi CD sa Marinom i Futom i to je stvarno sve onako... A ko ti rekao da se pare? Ko? A ko ti rekao da neseš pare, dođi s parama? Šerif, pa nije, nije bit. A da nije Rule Jagodić? Pa da. Kome? Mogu da pogađam, a ti kaži jeste ili nije. Ne, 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 ne želim da pričam na tu temu. Biće prilike kad ćemo pričati o tome, ali kažem hvala Bogu, izborila sam se za svoje mesto. Kako si došla do Fute i Marine? Kako si spojili? Kako? Aha. Ja sam, istom metodom. Ja sam poslije toga otišla za Švajcarsku. Jana je to jako teško proživeo, što sam ja otišla iz orkestra. Pa sam čak i Šabana pitala kako je u Grodani. Jan inače bubnjar, Šabanov, ceo život. Da. Pitala sam Šabana kako je tamo. Kaže, pa što da ne, kao, što da ne odeš, da probaš. I onda je on onako bio jako besan zbog toga. Zašto mi kao terate pevačicu, ovo ono? Ne znam, to se sve nekako desilo, valjda, zato što je to tako moralo. Ja sam od 97. Znači, pre bombardovanja, u februaru otišla za Švajcarsku, kod Sime čuvena Grodonija, znači to je radilo najbolje tada u Švajcarskoj. I tamo sam upoznala Nešu i Manuelu. Oni su tada imali već... Koje godine ste vi s njima? 97. Mi smo kar 98. Imali su tada mega hit Plavi slon. Ja sam tamo pevala, jako je to uspešno bilo. Sve moje kolege su dolazile. Znala sam ih i iz Beograda, ali tamo sam ih još upoznala. Tako da sam ja 3 godine bila u Švajcarskoj i onda sam naravno skupila novac. Pomogao mi jedan dečko ko... Znači, dobro ti rekao nešto je bio ovamo onda, u Alibiju, kada došao, stvari, gde si pevala tada, kažeš? Izvini, kada su dolazili... Na Pirani. Na Pirani, izvini. Dobro ti rekao taj što je rekao, dođi, ponesi lovu. Da, da. Kod jezera, ponesi lovu. Naravno, ja sam skupila novac i jedan dečko koga više nema mi je pomogao. Ja sam to naravno posle vratila njegovoj supruzi. I eto, ja sam tako našla svoj put, svoj pravac. Jesi bila odmah hit? Odmah? Da. To je bila koja pesma? Sa Džejem, to je Stari čovek. Stari čovek je probila, tako? Da li me vara sa tobom? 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 Zana, Džej, Slavija, Stari čovek. Pa stvarno je bila... Imam 3 CD-a i na svakom tom CD-u je bilo po par pesama.